Gospodin Rade Đergović, moj gost, ne znam da li prvo da krenemo od svih tih priznanja koja su pristigla za njegov rad u 2017. godini, da li da se držimo čivijaške vrteške koja postoji zaista dovoljno dugo da svi čivijaši znaju i prate ovu radio emisiju, pa je nekako priznanje za ovu emisiju stiglo krajem 2017. godine. Da li da pričamo o knjizi? Toliko tema ima sa vama. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan i hvala i pozdrav svim gledaocima televizije JAS. Ajde pričamo o tom čivijaškom duhu, odnosno čivijaškoj vrtešci. Da, ove nagrada koja je stigla kao kruna posle 20 godina. Da. Mi smo ove godine, odnosno prošle godine, 2017. koja je nedavno bila, mi smo dobili, ovaj, proslavili smo 20 godina našeg postojanja, emitovanja, proslavili smo u stvari dva jubileja, 7. septembra smo proslavili 20 godina od emitovanja prve naše emisije, a u novembru smo proslavili 1000. jednočasovnu emisiju, znači dva jubileja u jednoj godini. Zato smo i dobili jedno, po meni jedno veoma visoko priznanje, a to je, koje je dodelio Beogradski aforističarski krug. To je jedna velika diploma koja se dobija za, eto tako, kao najviše priznanje za tu vrstu zanimanja kojim se mi bavimo, znači humorom i satirom. I naravno mi smo dobili još jednu od Udruženja književnika Srbije za 18. rođendan, kada smo proslavili 18 godina postojanja, a ovo je za 20 godina. Šta da kažem o emisiji, mislim da svi oni koji slušaju Radio Šabac svih ovih godina o nama znaju, mislim, nema potrebe nešto posebno da pričam, ja bih samo da se zahvalim svima onima koji su svih ovih godina sarađivali sa nama, koji su uspevali da nam pomognu svojim tekstovima, svojim glasom, jer su se izmenjali mnogi ljudi. Jedino smo Borivoj Božanić i ja od početka, znači od prve emisije smo nas dvojica tu, naravno mnogih ljudi koji su bili naši saradnici više nema, nisu među živima, ali prošla je čitava jedna plejada i mladih ovih saradnika. To su danas neki od njih su i eminentni satiričari, tako da su, eto, ispunili smo, ja mislim, naš zadatak koji smo postavili, a taj je da uveseljavamo ovaj narod koliko možemo. Da li je teško u današnje vreme izmamiti osmeh na lice, naročito u radio emisiji gde nema vulgarnosti, gde pokušavate kvalitetnim humorom da nasmejete sve slušalce koji prate ovu emisiju? Pa da vam kažem, nama su najbolji dokaz da radimo dobro ono što radimo, naši slušaoci. Postoje neki ljudi koji nam se javljaju i koji kažu, a ja sad moram da spomenem vašu koleginicu Gordanu Manjančić iz RTS-a, koja kaže, ja svake nedelje spremam ručak uz čivijašku vrtešku. Znači, postoje ljudi koji su se već navikli na našu emisiju koja ide nedeljom od 12 do 1, znači tačno u podne, što bi rekli, tup-tup, jel? I mnogi od njih kažu da jedva čekaju nedelju da dođe. Mi se trudimo da ne budemo baš skroz ono satirični, da ne zamaramo mnogo, da bude malo više i humora, tako da se narod nasmeje jer su vremena teška i mislim da naš zadatak treba da ide u tom cilju. Da pričamo i o nagradama koje su pristigle za vaš rad i trud u 2017. Prošle godine mi je bila jedna od najuspešnijih što se tiče nagrada. Dobio sam najprestižniju nagradu koja se inače dodeljuje na polju satire, a to je nagrada Radoje Domanović. To je na onoj diplomi koju sam dobio piše za ukupan doprinos srpskoj književnoj satiri. Znači, to je najviše priznanje, to je nešto otprilike kao Ninova nagrada u književnosti. I eto, posle toliko rada, ja ove godine slavim 50 godina svog stvaralačkog rada, da tako kažem, jer sam krenuo 68. godine u emisiji Minimax. Ne znam, vi ste mladi, verovatno se, ne znam koliko se sećate tih emisija. Prvo se zvala Minimax, minimum priče, maksimum muzike.
pa je skraćeno Minimax, a kasnije ta emisija prerasla u Tup Tup, ne znam koliko vam je to poznato. I ja sam punih 20 godina sarađivao sa pokojnim Milovanom Ilićem, Minimaxom. I naravno, poslije ta moja saradnja se širila na mnogo strana, Radio Beograd, Zagreb, Sarajevo, Novi Sad, Vesela večer i mnoge druge emisije, sve novine koje su na svojim stranicama negovale humor i satiru, bio sam njihov saradnik. I možda je ta nagrada koju sam prošle godine dobio, govorim o Radoju Domanoviću, verovatno kruna nekog mog rada. Naravno, prošle godine sam dobio neke druge nagrade, dobio sam recimo drugu nagradu za aforizam u Čajetini, onda sam u Žitištu dobio, onda sam učestvovao sam na Satira Festu koji je, kako bih rekao, kruna jednogodišnjeg rada svih nas koji se bavimo satirom, pogotovo aforističari. I još nešto, imao sam zadovoljstvo da sad 27. decembra budem selektor novogodišnjeg satirikona, 37. po redu. I ja sam birao učesnike, izabrao sam 35 po meni najboljih srpskih aforističara, među kojima su bili Slobodan Simić, Čotrić, pozvao sam i Vanju Bulića i Ljubivoja Rašumovića i mnoge druge satiričare srpske poznate. I to je bilo jedno urnebesno fino veče pred Novu godinu u Kolarcu, u onoj maloj sali koja nije mogla da primi sve ljude koji su bili zainteresovani, mnogi su ostali ispred. Bilo je tu još nekih, naravno imao sam, pošto ja radim u redakciji časopisa za decu Vitez, kod našeg poznatog pesnika za decu i odrasle Nedeljka Popadića, gostovali smo u toku prošle godine, bili smo u Beču gde smo upriličili susrete sa decom naših radnika tamo. I bio sam u Temišvaru na Međunarodnom festivalu humora i satire, tu sam već stalni gost. I tako, mislim, bilo je još tih događaja, ali kažem, od svih tih izdvojio bih, znači, 20 godina našeg postojanja, naše Čivijaške vrteške i Radoja Domanovića. Iste saradnje sa decom, nastaje knjiga, Škola moja pređe na drugoga. Ste pisali do sada za decu? Pisao sam zato što sam ja po profesiji inače učitelj. Ja sam, pre nego što sam došao u biblioteku Šabačku gde sam se i penzionisao, radio sam kao učitelj u Rađevini, u opštini Krupanj, radio sam u opštini Knić, na reci Gruži sam bio 14 godina, tako da znam, poznajem dečiju dušu, da tako kažem. I ovo mi je Vitez izdao, i ova knjiga je deljena na Vitezovom velikom, Vitezovom pesničkom festivalu koji se svake godine održava u onoj velikoj dvorani Sava centra, gde se iskupi oko 4.000 do 5.000 dece. Znači, mi napunimo celu dvoranu jer nagradimo talentovanu decu iz Srbije koje lepo crtaju i pišu. Nagradimo oko 2.000 dece i onda sa njima dođu njihovi roditelji, učitelji, nastavnici, profesori, pedagozi, psiholozi, komšije, mi napunimo salu i tu učestvuju naši najeminentniji pesnici na čelu sa Matijom Bećkovićem, tu učestvuju pevači na čelu sa Borom Čorbom i ostalima, tu su mađioničari, tu su plesne grupe. Već dve godine dovodim, ja sam taj koji dovodi naš hor, mešoviti hor iz Šapca koji otvara taj festival himnom. I tako, dešavaju se neke lepe stvari. U stvari, ovih 8 godina koliko sam u redakciji časopisa za decu Vitez, ja radim ono što ja volim. Ja ću pročitati neke od aforizama koji su namenjeni školarcima. Moje školovanje je besplatno, džabe idem u školu. Imam visoko mišljenje o školi, popela mi se na glavu. Volim da čuvam knjige, zato ih uopšte ne otvaram. Da. Rešio sam da zagrejem stolicu, izneo sam je na sunce, ali su sve istinite. Školsko zvono mi je najomiljeniji đački instrument. Tužan sam i Deda Mraz mi nije doneo peticu, tu nema pomoći. Evo sam jedan koji je za polugodište, recimo, kaže, kad moj tata na polugodištu vidi moju đačku knjižicu, odmah traži svoju zdravstvenu. Recimo. Gospodine Đergoviću, hvala što ste dobili vreme i bili naš gost. Hvala i vama što ste me pozvali i bit ću uvek kad me pozovete. Uvek ste nam dobrodošli. Hvala vam najlepše.